Doktor Semir Osmanagić, danas mi je veliko i posebno zadovoljstvo da pozdravim dragu osobu koja je rođena u Sarajevu, koja je živjela u Beogradu u mladosti, koja je provodila ljeta ovdje u Visokom, ali čija je životna karijera uglavnom bila na drugom kontinentu, Sjevernoameričkom, u Kanadi. Neki naše medije smatraju najbogatijom ženskom osobom nekadašnje Jugoslavije, današnje Srbije. Ona je vrlo sposobna i najčešće u svojoj karijeri bila je jedina ženska osoba među muškim glavama. Evo je nekoliko dana na našim lokacijama i sada slijedi Semirovih 5 pitanja. Riječ je o Rebeki McDonald. Semirovih 5 pitanja Rebeki McDonald. Prvo pitanje, ubavka, ko je Rebeka McDonald? Rebeka McDonald je ubavka Mitić, koja je pobegla iz ovih krajeva, pošto se nije slagala sa svojom mamom i vremenom je uzela srednje ime Rebeka. To je komplikovana priča zašto, a McDonald je ime mog pokojnog muža koje je ostalo zauvek sa mnom i sa mojom decom. Drugo pitanje, kako se postaje Rebeka McDonald? Kako se postaje Rebeka McDonald je kompleksno pitanje. Da li se postaje sa mojim imenom ili sa mojim radom? A ljudi puno stvari kažu. Mislim, ja se nikada nisam merila da sam ja najbogatija. A ja nikada u svom životu nisam krenula da zaradim neku ogromnu svotu novca. Ja sam došla kao emigrant koji nije govorio engleski, koji nije imao novca, koji nije znao kulturu, zemlje u koju sam došla, ali sam odlučila da stvorim nešto za budućnost moje porodice. To je bio cilj i tako je postala Rebeka McDonald. Rebeka McDonald nije postala zbog novca. Rebeka McDonald je postala zbog svoje porodice, koja je meni najbitnija. Ništa drugo meni nije važno, sem njih. Achievements, poslovni uspjesi. Ah, to dolazi i prolazi. Achievements su tu, imala sam, znate šta, u svakom biznisu. Ja uvek kažem, 93% je mnogo, mnogo rada, 5% je ideje koje se pojavi u pravom trenutku, a 2% je sreće. Dobila sam ja puno tih nagrada i priznanja i stvarno sam duboko zahvalna. Ali moja najdraža je, dve najdraže nagrade imam. Prva je odlikovanja patrijarha Pavle, koji mi je nažalost uručio pokojni Irinej. A druga nagrada je Horatio Alger, koja je zapravo poziv da postanem deo grupe ljudi u Americi i Kanadi. 90% te grupe su Amerikanci, 10% su Kanađani i bukvalno dobijate nagradu s time da ne možete, morate da učinite nešto što je dosta veliko, da li je biznis, da li je umetnost, da li je nauka, nebitno šta, ali da krenete od ništa. Ne možete da nasledite dolar. Ja sam tu nagradu primila u Washingtonu, u njihovom vrhovnom sudu. Ja to nikada neću zaboraviti. Da jedno dete iz Beograda, rođena u Sarajevu, ali odrasla u Beogradu, ja sam stajala u tom vrhovnom sudu, Clarence Thomas mi je dao nagradu. Ja sam razmišljala, nisam mogla da sanjam da će se to meni desiti. Ja sam bio slobodan ovih dana da pređem na ti s tobom, jer vidim dosta
zajednički karakteristika moga i tvoga života. Ja kada sam otišao u Ameriku, nisam otišao sa malom ušteđevinom, već sa dugovima. Moje prve plate su išle u vraćanje dugova. Krenuo sam naravno od nule. Vrlo brzo pokrenuo svoj biznis, kažu u Americi 10% imate šanse da preživite, a kad dođete sa Balkana, bez prijatelja, bez kapitala, bez poznanstva, imate 1%. I kao što ti reče, rad, prije svega je to težak, mukotrpan, ja sam radio po 16 sati dnevno, 7 dana sedmično i tako godinama. Tako da, mislim da nas jedno dvoje, jedno drugo možemo da razumijemo u tome. Znamo kako je teško bilo, ali kako se gradi, pa pogledate proizvod vašeg rada, pogledate vaš baby, vaše dijete u poslovnom svijetu, u drugom i tako dalje. Sada za tebe kažu da su da si najbogatija Srpkinja. Znate kako su naše medije vole senzacionalističke naslove. Kako se ti osjećaš u toj ulozi nekoga koji je vrlo uspješan u životu, koja je puno toga i dijelila, pomagala, donirala? Ja uvijek smatram, kad čovjek pokrije svoje određene potrebe, da je odgovornost da se deli. Čak i ako, nije pitanje financija, pitanje je da se deli sa savjetima, da se deli sa iskustvima. A ljudi svašta pričaju, ja ne verujem da sam ja najbogatija Srpkinja, daleko od toga. A ima mnogo bogatijih Srpkinja koje su se, ne znam na koji način su postigli, nije moj biznis. Moje bogatstvo je moja porodica. Ja sam, znate šta ja uvek smatram? Vi ste toliko uspešni koliko je uspešna vaša porodica. To je bogatstvo. A sve ostalo je papir. Danas je tu, sutra ga nema. Ja sam izrađivala i gubila. To je sinusoida koji ide gore i dole. Ups and downs. To su ups and downs. Ja ovo dajem vama, ali sam ja davnih dana prestala da dajem intervjue, jer nažalost, ja jednu stvar kažem, druga se napiše. I sad ja ne mogu da ulazim u tu borbu da se pravda. Sljedeće pitanje, Rebeka i duhovnost. Rebeka i duhovnost je jako duboko pitanje. Prvo, ja sam rođena u zemlji posle Drugog svjetskog rata. Gde je duhovnost, ja ne želim da nazovem religijom, nego duhovnošću. Postojala, ali nije bila podržana. Ali ja sam imala sreću da sam imala prekrasnu baku, predivnu, u Visokom, koja je gradila moju duhovnost, ne religiju, nego duhovnost cijelog svog života. Ja moram da kažem da je ona bila najveći uticaj moje duhovnosti pre nego što sam srela svog pokojnog muža. On mi otvorio vidike koje ja nisam imala. A ljudi govore mnogo o religiji, ne znam da li sam budista, da li sam katolik, da li sam pravoslavan. Kad se dublje uđe u sve, svi smo isti. Mi kao ljudi, mi smo svi isti. A religiju prave ljudi kojima je, mislim, po meni to je neki ego. Svi imamo svoje korene. Ja poštujem svoje korene. Ja poštujem svoju slavu. Ja poštujem odakle počinjem. Ali duhovnost je nešto mnogo, mnogo jače i veće od nas. Crkva je ovde, ako hoćemo da govorimo o religiji. Ona može da bude oko nas. A duhovnost je nešto što je u nama. A ljudi često pričaju o duhovnosti. I misle ako kažu, ja sam duhovna osoba, to ima težinu. Ja se sa tim ne slažem. Za mene je duhovnost nešto što je unutar nas i vrlo privatno. A
meni neko kad kaže ja sam poštena osoba, ja se odmah uplašim. Odmah. Jer to ne treba da se kaže. To se podrazumeva. I ja, kad, ja ne volim da kažem da sam ja duhovna osoba. Jer onda ja nekome govorim nešto što je u meni. Mm. To je ne, potpuno nepotrebno. Treba neko da oseti. Duhovnost po meni je prihvatanje svih ljudi, svih religija, bez obzira gde su, bez obzira na boju kože, bez obzira šta su, da li rade, da li ne rade. Ja nikada ne cenim ljude po veličini akaunta koji imaju u svojoj banci. To je nebitno za mene. Ja imam prijatelja po celom svetu sa različitim pogledima, ali nas vezuje duhovnost. Ništa po mom mišljenju se ne dešava slučajno. Sve se desi sa razlogom. Ljudi se sretnu sa razlogom. Ljudi egzistiraju između sebe sa razlogom. I ja moram da kažem, ja verujem, ovo zemaljski život je ovaj, ali on je tačkica, mala tačka. Šta je pre toga bilo, šta će posle toga biti, to ne znam. Ali ja za ono posle toga, možda zbog mog stanja u kome sam, kad gledam na svoju krštenicu i na datum rođenja, onda vidim, nadam se, koliko god da mi je ostalo, želim da ispunim svoj život maksimalno, a posle toga nadam se da nije kraj, da je tek ponovo novi početak. Divne poruke u ovom odgovoru i nekako smo logično došli do sljedećeg pitanja. Rebeka za 5 godina. E, to je ponovo jako kompleksno pitanje. Rebeka za 5 godina je ova Rebeka koja je sada, koja je napokon sebi dala slobodu da živi svoj život. Ako mi zdravlje dozvoli. Rebeka za 5 godina želi da vidi svoje unuke kojim su putem krenuli. Rebeka za 5 godina želi da poseti stvari koje nije imala vremena da poseti. Evo, ja sam ovde prvi put. Ne zato što nisam želala, nego što nisam imala vremena. I nadam se, Rebeka za 5 godina će biti živa. A ako nije živa, bit će nešto ostavljeno iza nje. I posljednje pitanje. Treći dan smo zajedno. Vrlo produktivno provodimo vreme. Videli smo dosta stvari, pričali o mnogo čemu. Sa kakvim utiscima iz ovog našeg distrikta Ravne, tunela, parka, energije, piramida, odlaziš natrag? Prekrasno. Jer ja visoko znam od detinjstva. Ja sam Ravni znala kao baru. I ovo je stvarno postao predivan i obrazovni park. Neću uopšte da diskutujemo o piramidama, one govore za sebe, ali park kao park je nešto što se razvija, što će sledećim generacijama pružiti mogućnost da nauče deo istorije koji nikada nisu čuli, jer nekome nije odgovaralo. Piramida kao piramida. Mi smo razgovarali o tome. Kad god sam svoju baku posećivala, ja sam gledala Visočicu, ulazila tamo negde na sredini, kao dete puno poskoka. Ovaj deo me oduševio. Visoko kao visoko me strašno razočaralo. A visoko je imalo određenu kulturu, imalo je određenu arhitekturu, to je nestalo. I taj deo mi je tužan.
jako, jako tužan. Iznenadila sam se da se niko nije bavio arhitekturom. Jer, pored ovoga što ste vi uradili, grad je propao. Nema više svog ide, kako se kaže, identiteta. Izgubio identitet. A to je moglo sa vama, kada ste ovo počeli da radite, da se tako lepo uklopi. Jer to je, Visoko je bilo staro, staro trgovačko mesto. Srba, muslimana i Jevreja. I Židova. Jevreja. Jevreja. Tako. To je bilo, to se znalo. Sada toga nema. Ali ovo je postalo. I oni su, grad je propao, ali vi ste močvaru stvarno pretvorili u predivan park. Prekrasan. Sa puno delova koji mogu da interesuju i mlade i stare. I mene što je najviše impresioniralo između ostalog je da vi imate viziju da i dalje gradite. A ja volim da gradim, isto. Mnogo volim da gradim. Stala sam sada, ali to je vizija koju mali broj ljudi može da dobije. Možda, ja nemam pravo to da kažem, ali vi ste živjeli van zemlje dugo i to utiče na čoveka. I to nas promeni. Jesmo mi isti, ali smo mi drugačiji. Ja mislim da ste vi svoje poslovno znanje iz Amerike prebacili ovde. Što je jako bitno. I vi imate viziju koju, nažalost, veliki broj ljudi nije imao. I vi podižete nivo vizije svim svojim zaposlenim. Jer ja sam juče rekla ili prekuče, zaboravila sam. Sitnica, usluga, dobrodošlica, sve to mnogo, mnogo znači. A to se gubi na ovim terenima. Ja vam čestitam, ali imate dug put pred sobom. Vrlo dug put, da nek ste živi i zdravi. Divno zahvaljujem, Rebeka, uvijek ste dobrodošli. Nadam se da ovo nije poslednja posjeta, da ćete nam dolaziti u buduće i sa savjetima i za nas. A ovo su bile divne poruke i vjerujem da će naši gledalci uživati u njima. Hvala najboljša. Hvala najboljša.